veče. Ćao drugari. Postavljamo ovo posle Liga Kupa. Evo nas, gledali malo Liga Kup. Nek se postavlja, nek se tu. Inače nešto, ne volim Liga Kupa, ali eto, popili par piva. Da jeste, naj... Životić mali, usrani, sutra opet na posao. Strale je bio do pre 5 minuta, otišao je kući. A pička ne pije. Da. Mislim, ne cenim ja ljude po tome ko pije, ko ne pije, ali... Ne može da... Muškarac on pivo ne pije. Da, on ne voli pivo inače, eto. On bije prozir na pića, vodku, džin i ra... Ne, i rakiju, vodku i džin. Vodku i džin. I tekilu. Tekilu. Tekilu, da. Ja. I dobro, ona pička stava, somersbi i to. A dobro, da, somersbi. Ja pijem kad sam na lijepoj. Da. I u lijepoj ja pijem somersbi. Meni somersbi kad baš, da sam na pustom ostrvu i ono nema, i kišnice. Da. Hoću da kažem, nija isto, aj Liga Kup najlošije trofeje, ali opet je trofej sad je Liga. Tačno vidiš po Pochettinu da mu je bilo žao što... E, opet će biti da podjebamo Liverpoolove navijači, a jesi... Primetio kad pišu kao ono kao najveći smo klub po broju trofeja, pa onako broj Lige šampiona, pa broj Liga, pa Liga kupova, a nema FA Kupa nikad, jer to njih nema. A FA Kup je veći od Liga Kupa. Šta nema njih? Pa oni imaju 7, Arsenal i Manchester imaju 13, 12, i Spurs imaju, to ne pominje, to ne zna se. Nikad ne napišu koliko imaju svega, znaš, pa koliko su u tome napravljeno loši. Pa izgleda mi udarilo baš. Na agresiju te radi. Da, ali na primjer nikad to kao, znaš, kao u FA Kupu imamo ono, 7 manje, ali... No, ja, na primjer ovo, da vi niste zvali i sad rekli večeras kao, ja mogli bi gledati tek, vjerojatno ne bi ni gledao, ono, znaš. Da. Ne, nisam nešto ljubitelj Liga Kupa, ali ću gledati FA Kup, ću gledati da. Cijelo vikend, ono. Imao 16, tek mi 15 prenosa, ovaj... Ja volim, ja gledam, ne znam, meni zanimljuju ti kupovi uvek. Evo sad, toliko su prve postave izašle, vidi se da hoće i jedni i drugi. Barton je malo odmaro protiv City-a. Da, 10-0 bilo je. Bilo je posle prve, da li mogu stići tih 9. A eto, i on je izveo Aguera, Mareza, De Bruyne-a. Da, da. Kao ja igram menadžer, ja hoću sve da osvojim i svuda stanem prvu postavu. Nisam dugo menadžera igrao, mogao bi... Bio sam na stand-upu u utorak, kad mi je bio nešto Bridges, pa mislim ja sam nastupao i pitali su me ljudi, neki u publici, kao, ej čoče, pali ste u kutku, pa što te pali, aj kecko, ali i ti si pao. Nebitno šta su rekli tačno, ali, kao, kad ćete pogoditi ovo, ja sam rešio sad, izbacimo ono govno zraleta, jer mi izgledamo loše pored njega. Sad mi kažeš to sad kad sam našao parove, to si morao reći ranije ne, kad sam birao. Ne, ja tebi to da ne stavim pritisaka opet, ja tebi radim, brate, ko Pochettino Rose. Ja tebi ne stavim pritisaka, ubacujem te. Takav sam igrač ko Rose, takav je Rose igrač, takav sam. Te zobraza. I sad sam rešio da to malo dignemo mi, da to krenemo u gađa, da li se uzmu neke pare čoveče. Nema nastupa u januar. Nešto ne vidim da ćemo uzeti, ali dobro. Evo, pazi, ja sam odirao sva tri FA Kupa. Ovako. Što je ovo, tvoji par? Moji su prva tri, tvoja druga tri. Nešto sam se pogubio. Našli smo jako dobre kvote, velike i jako dobra kvota. To je neće da uzeti. Ne, Accrington Derby, to je moj par. Prvi, 2 i 2 plus, to je 2.35. I isto to sam igrao na Millwall Everton, 2 i 2 plus, 2.05. Znači, Accrington derbi, Accrington je krenuo da pada, oni su imali dobro prvi deo sezone, derbi, liga više, Lampard igra dobro kupove, izbacivaju i veće, i nekako mi deluje da će ovo biti lagano. Tako da 2.35, jebote, ja ću osigurati. Millwall, Everton mora da se vadi iz govana, ne igraju dobro i dalje, brate, stalno nešto očekujemo od njih da su tu sedma ekipa, možda malo uđu tih šesti, nikad ništa, mislim nikad ništa, ali daleko su od toga. Isti su ko Watford meni ove godine i mislim da će htjeti to da je silo popizdeo, će htjeti svašta da dokaže. Millwall je u borbi za ostanak u Championshipu velika razlika i opet 2.05 dobra kvota. Ajde reći ću i treći kad smo... A reći baća. Brighton, West Brom, Cats, kvota 2. Ja dosta cenim West Brom i mislim da će da uđu direktno u Premier Ligu. Ali Brighton ne mora da brine za opstanak i mogu da poguraju kupove. Izbacili su rivala s južne obale Bournemouth u gostima u prvom kolu, prošlom kolu.
I sad idu na West Brom kući i onako i ti neki igračići s klupe koji uđu, koji nisu propostali, su mi okej. Okay. A što bi ovaj West Brom uguro sve u kup kad se bori za direktan ulazak u Premier Ligu? Kvota 2, jebote. Tako da to je to. Ja sam manji iz FA Kupa, samo jedan par i to je Portsmouth Cats 2.40 pod Queen's Parka. Mislim da bi mogu Portsmouth to da dobije, ono, čak su i blagi favoriti. Ono, mislim, nemam sad neko logično objašnjenje zašto, prosto mislim da su dobre ove sezone i da Kenny Jacket može to da pogura, eto, neki hunch prosto. Čak i ovaj, i Queen's Park liga iznad, tako da. Da, ono, mudovit par. Pa jest mudovit, da. Ma, samo glupo je jako. Ovaj, a druga dva su mi ligaški, ovaj, futbal. Prvi je od njih je Swindon, Crowley, Cats, 1-9, lepa kotica, Swindon u prošlom kolu dobio Tranmere, mislim da će Tete se nadovežu. Oni se bore za playoff, mislim da će biti ovaj, tu i da po tome zaslužuju po kvalitetu za playoff. A, prvi mi je par Nottingham Forest, Wigan, Kečina, nadam se i čekam potpunu romantiku da Martin O'Neill ostavi svoju prvu pobedu u prvom meču na debiju. Da li je on vodio u stvari zapravo taj meč ili je... Pa ne znam, nisam siguran. Elem, nebitno. Prvi meč po dolasku njegovom nisu dobili. Tako da ovaj, mislim da bi sad mogli Vigan i nije nešto specijalno dobro u gostima i prilika idealna, kvota je dobra. Da. Ovo moj tipove sam nazvao tri keca, keckova deca, pošto inače nikad ne tipujem fikseve i to. Da. Eto, tri keca, keckova deca, vjerojatno će biti siročić ili će biti napušteni. Pa dobro, kako smo gađali u decembru, januaru, ne možemo gore od ono jedan... Pa da, misliš, šta očekuješ za kvotu 95-a, dođi. Da, 95 kvota, znači, ovo je već ozbiljna para. Ovdje ono na, znaš ono, 50.000 na 500. Da. Ovaj, tako da, možda baš zato što smo ludi. Pa jes, treba igrati malo tako te jače, ne da, pa ja sam dodao to, daju dva, jer stvarno znaš, ako derbi, mislim da će ja ti jebem. Znaš, šta mi je bilo, šta mi pada na pamet, jednom da radimo kutak, evo možete i pisati komentar, da bi to bilo zanimljivo, jednom kutak da radimo za vreme utakmice, znači kad subota 4 sata, live. Nađemo se i live klađenje. Da. E, pa da vidimo. Čija majka nije mi od jutros. Mi tu uzimamo pare, mi je od toga živimo. E, tako je. Tako da mi sad, a ne, mi na laju uzimamo. Da. Ovak. Upravo tako. Zato sam i prodao. A dobro, aj, sprdi na stranu, svako ko ovaj, se kladi i ove ozbiljnije, reći će onda da se više novca uzima na laju i to je de facto i činjenica, tako da možda da. Pa, otprilike, FA Cup, pa imamo utorak, sreda, Premier Ligu, da. Pa opravit ćemo tu kutak ovaj, sigurno i dobili smo malo pre finalista Liga Kupa City-Chelsea, ta, znači to je već skoro završeno. Ovaj, sutra uživamo Arsenal Manchester United, dva najtrofejnija kluba u FA Kupu, 5 do 9, to će gori. Što ovaj, da, mogu bi to nekom i pubu gledati, jebeš mu sve. Baš zanimljivo, da, s obzirom da pijemo i večeras, može i sutra, kad sutra je bar petak, imamo opravdanje neko. Pa da. Što sam večeras pio. Ali dobro, nije to sad bitno, to su moji problemi, ne vaši. Šta pijem, naučnici, akademici, ne mogu da objasne što pijem, da. Pijem što mi godi. To je to, hvala vam na pažnji i prijatno. Uživajte u FA Cup vikendu, ćao. Neka nam sreća svi do imamo da nese kup, da to da uveće da bude.